I dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Prije nastavka gledanja videa bacite like, bacite subscribe. Današnja tema. Ne znam koja nam je tema. Da, znam koja nam je tema. Kviz. Kviz danas radimo sa našim anonimnim gostom, naravno. Voditelj sam ja, Drakom. Vidimo se. I dobro, došli u moj kviz znanja i neznanja. Kviz smislom bez smisla, sa smislom bez smisla. Sa vama je gospodin Popušima Nagasaki. Naš anonimni gost je Ivica Naguzić. Gospodine Naguziću, ja bi vas molio da mi se predstavite. Vidite, ja sam Ivica Naguzić. Dolazim iz Sarajeva. Ovdje sam došao kako bi našao svoju srodnu dušu. Pošto vidim da ovdje ko pobedi nađete mu srodnu dušu. Pa sam se ja eto pronašao. I će mi naći te srodnu dušu. A će ti nađemo šta hoćeš, ba. Znači, sam pobijed večeras će ti nađemo šta hoćeš. Znači, pobijed moraš. Tu, budi svjestan. Ja ti ne mogu pomoći ako ne pobidiš. I krenut ćemo sa našim pitanjima. Pitanje. Ovako, gospodine Ivice Naguziću, molim vas da se spremite. Prvo pitanje. Šta je to, curama, najbitnije kod muškarca? Dugo je od 15 do 20 cenata. Najčešća boja mu je crna. I debelo je. U čestim slučajima je debelo. Šta bi to moglo da bude? Ako mi odgovorite na ovo pitanje. Joj, kak ste kaj? Kak ste vulgarni? 15 cenata. Debelo. Crno. Jo. Če bude novčanik? Če bude? Ma bravo, gospodine, hajmo aplauz. Bravo, gospodine Naguziću, pogodili ste, tu je novčanik. Svaka vam čast. Idemo drugo pitanje. Ivice. Ovako, znači. Ma šta će me napad? Ivice, dragi, muškarci, šta prvo primijete kod žene kada je vide, na primjer? Šta prvo gledaju? Gledaju li lice ili nešto drugo? A kak sta kraj? Pa, ja ne znam šta muškarci gledaju kod ovih žena, ali znam ja šta gledam kod muškaraca. Nemam ba pederlu kao šta ti je. Moj šamar poklima. Pa kako gledaju djeca. Znači, Ivice, na jednom se odgovore, na drugu nisam treći odgovaraš. Šta bi uradio sa milionom dolara da ga imaš? Ovdje slučajno imamo spisak osoba koji su rekli šta bi uradio sa milionom. 90% ih je isto odgovorilo. I šta ti misliš? Šta bi ti uradio s tim milionom dolara? Ako se budu poklopile priče, to tvoje i ovi 90% ljudi imaš šta hoš, hoš boostera, baka prase. Dobćeš boostera, hoš ovoga čipsa, to. Dobćeš čipsa, samo govor, ja moću se bušavati. Jao, ću dobijem booster. Ću dobijem čips. Pa, ja ne znam šta bi tih
90% ljudi radilo sa milijunom dolara. Al ja zasigurno znam šta bi ja radio sa Schwarzeneggerom. Slimano, stvarno, kako te nije stiba? Kako te nije stiba? Ovo je, mislim, tako pričat, ovo djeca mala gledaju. I pedevuka prospala šabala. Neću u životu da sam tebi pizda mala, ba. Kukšnju što sam, neće biti dobra, ba. Jesi čuo? Nisi čuo, ono što da ti, ba. Ti glavu mu opali. I šmajraja. Nadam se da vam se svidio klip. Napišite u komentaru. Da ne. Da, glup je klip. I to što kažeš. Glup je klip. Ali šta ćeš, dešava se. Bacite like. Bacite subscribe. Zapratite me na mom Instagram profilu koji ću staviti tu, Selmiljax. Bacite subscribe koji će stojati ovako tu. I želim sam da vam kažem da ne obraćam ja pažnju na hejtere. Ja sam samo rekao šta sam imao i to je to. A što se tiče hejtera, meni je drago da me primjećuju ti ljudi. Meni je drago da me psuju. Meni je drago da me prozivaju. Jer to znači da sam dobar. To znači da sam dobar. Da ima nade u meni. Oni su tu nadu prepoznali. Malo su se oprepili, ma joj, ma nemoj djeri, ma Malo su se oprepili, znaš. Jer ipak, neke osobe koje imaju 1000 subscribera imaju, sad kada sjetim, 400 pregleda, neki 20 lajkova. Samir ima haman 300 subova, ima haman 300 lajkova i 50 lajkića. Pa mislim, ono, ja da sam na njihovom mjestu, ja bi sam sebe prozivao majke moje. Stvarno si sad mira, jesi šupak majke moje. Ljudi mu uzmaš lijepi za usta. Samo tebi. Šupak si, ali baš. Maraja moja, vidimo se. Posjetite svi Hokah bar Akord u Otonju. Niske cijene, fina je raja, fina raja dolazi. Pozitiva je sve, pozitiva su konobari. Što jest, jest. Gazda je evaki, majke moje. Znači, svi su rega, top je urađeno, znači sve dole napucano životom. Dođite svi, vidimo se i pozdrav, brate.